Osim očigledne štete koju ima po ljudsko zdravlje, kontaminacija hrane virusima koji mogu izazvati različita oboljenja donosi i ekonomsku štetu izvoznicima, poput vraćanje kontingenata malina zbog norovirusa, što je ponekad uzrok i političkim razmiricama i prepucavanjima. Maline nisu vraćane sad, kako neko tumači, ne treba to tumačiti nikakvim demokratskim ni nedemokratskim postupcima. Demokratsko pravo je i pravo da potrošač ima bezbednu hranu. O tome ćemo kasnije nešto, da li imamo mi to u našim pravnim dokumentima, ali recimo taj norovirus je detektovan u malinama iz Jugoslavije još 90. ja mislim da je 8. koliko se sećam. Ali vi zato imate na portalu Evropske unije i možete pročitati sve tačno, možete znati. Razumljiva je želja trgovaca i izvoznika za profitom, ali je njih u ovom smislu potrebno obrazovati, smatra dr. Kapelavić. U hrani se, dodala je ona, već nalaze određeni štetni mikroorganizmi koji se u određenim uslovima ubrzano razmnožavaju, poput plesni ili nekih vrsta bakterija. Imate recimo poznatu listeriju, bakterije grupe, iz grupe listerija, koja je veoma rasprostranjena. Do skora i među nama, da kažem stručnjacima, da kažem skoro, do skora, bilo uvreženo da ono ne može da se nađe recimo u salati ili ne može da se radi, ne znam, bilo je povezano samo sa kravama, sa mlekom, sa sirevima koji se prave od svežeg mleka. Zapravo tako je krenulo njeno ispitivanje u Švajcarskoj kad su nastale smrtnosti ljudi. Postoje, dodala je ona, i mikroorganizmi koji mogu da kontaminiraju hranu, ali se sami ne razmnožavaju u njoj. Ne razmnožavaju se, jel da, virusi, svi znamo da oni zahtevaju druge uslove, ali oni kontaminiraju virus i ti stomačni virusi su isto tako vrlo popularni, pa i virus, jedan od virusa hepatitisa isto je poznat preko hrane, da može da bude hrana kontaminirana. Zatim imate zoonoze, bolesti koje su zajedničke za ljudi i životinje i tu isto postoji izvestan broj koji može da kontaminira hranu i imate zoonoze koje se do sad nisu javljale, pa su nam znači nove ime, koje se dugo nisu javljale, pa se sad javljaju. I imate te takozvane zoonoze koje su u stvari trovači hranom, kao što je salmonela, da je pomenemo, i tako dalje. O svim ovim zagađivačima potrebno je detaljnije upoznati sve koji su uključeni u lanac proizvodnje i prodaje proizvoda koji služe za ishranu, zaključila je dr. Kapelagić, a naročito krajnje korisnike, odnosno same potrošače, građane koji trpe najveću štetu u slučaju korišćenja bezbedno neispravnih namirnica.